Pozdrav národe. Evo nas. Ajde Ivan. Idemo do kamere. Ajde. Ajde Ivan. Ajde. Ajde. Idemo do kamere. Ajde. Ajde. Idemo. Evo ljudi, ki mi se nalazimo na podu. Ivan je počeo pomalo puzat. I sad ga ja moram pazit. Ajde. Do kamere, idemo do kamere. Ajde. Idemo. Ajde. Iš gdje je kamera? Da. Ajde, idemo zajedno do kamere. Ti i ja, ajde. A kaj se ljutiš? Kaj se ljutiš? Ajde. Bravo. Čekaj, ajde da imamo više mjesta, ljude, ki sekunda. Evo ga. Ivane, okreni se tu. Gle. Tu se okreni. Ajde prema kameri. Ajde. Ivane. Ej. Ne tamo. Tu dođi. Ajde. Ajde Ivane. Ajde. Ne tamo, tamo je struja. Dođi tu. Tati dođi. Ajde. Ajde, okreni se. Ivane. Tu dođi. Ajde. Ne tamo. Ne, ajde. Ajde, dođi tato. Ajde. Ajde. Dođi. Ajde. Ajde. Tati dođi, ajde. Ajde. Ajde, ajde. Ajde. Ajde, ribica. Ajde. Dođi tati. Ajde. Ajde, dođi tati. Ajde. Ajde. Ajde, tati, dođi. Ajde, ribica. Ajde, tati. Ajde. Ajde. Okreni se. Okreni se, ajde. Ajde, kad hoćeš puzat, dođi do tate. Ajde. Bravo. Ajde. Bravo. Tu, Ivane. Ej. Ljubavi. Tu. Tu meni dođi. Ajde. Ajde. Ajde, dođi do tate. Ajde. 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 Do tate. Ajde. Evo tebe sad u kadru. Ajde. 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 Dođi sad do tate. Ajde. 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 Do tate dođi. Bravo, ajde do mene. Ajde do tate dođi, ajde. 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 Ajde, do kamere, ajde. Ajde. Ajde ljubavi. Ajde. Nemoj se ljutit na kameru. Ajde, tata čeka. Ajde, idemo. Ali ovo je kak je zločista kamera, šta se udeljava? Ajde. Ajde. Ajde, ajde. Ajde, Ivane. Ivane. Tu. Idemo prema kamere, ajde idemo prema mami. Ajde. Ajde.
Hajde. Idem pra mami. Hajde. Čekaj da ti tata obriše, čekaj. Hajde da tata obriše. Hajde. Hajde. Hajde do kamere. Hajde. Tu mi je malo usko, čekaj. Hajde. Hajde do kamere. Hajde. Hajde, hajde. Hajde. A joj, kak je kamera zločesta, pa ona bježe od mene, nikako da je sustignem, a? Hajde. Dobar. Hajde. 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 Ivane, ej, ribica, idemo do kamere. Idemo, idemo, daj. Hajde. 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 Hoćemo ravno ili idemo tu? Hoćeš na podlogu ili idemo ravno? Hajde, onda idemo na podlogu. Ravno. Hajde. Hajde. Ups. Tata malo krivo kameru krene. Evo ga. Ups. Hajde. Hajde, sine. Hajde. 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 Opa, hajde. Ide. Hajde. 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 Ne to dirati, dobro. Čekaj da tata obriše to. Dobro. Hajmo. Hajde. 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 E sad tu moramo stati. Čekaj, čekaj, čekaj. Stani. Hajde. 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 Hajde, Ivane. Hajde. Hajde, tu je tata. Hajde, skreni. Hajde. Hajde. Ivane. Dođi, tati. Hajde.
Ja njima ne. Ajde. Dođi. Ajde. Ajde, Ivane. Pa evo, mako se tata. Evo, dođi, ajde. A, ti mi na plastiku, dobro, dobro, evo, tata se miške. Tata se miče. Ajde. Ajde do kamere. Ajde. Ajde. Ivane, gledaj je kamera. Ivane, idemo do kamere. Ajde. I recite ljudi, to je to, pretplatite se na naš kanal i komentirajte moj video. A do tada, lijep pozdrav. Jel' tako, sine? Ha? Thank you.